dočekio. E, pogledaj, postrojeni smo. Pa ti si lepši. Dan, dva, tri, ja kažem, moramo sad nastaviti. Zamislite da to dođu američki novinari, a mi nismo održali reč. Da. Da kažem, mogu se ponositi na sve. Treba iskrenati jedan 15 minuta da bi ja sam svoje potrenirao. Ima djece i mladi, pa ti sve ipak povukao i to je mnogo važno, najvažnije. U izjavama od 123 miliona, ali generalno mnogo mi je drago da je Nikola tu sa nama. Možemo da hvala je. Da ti bude svečno i da idemo dalje. Hvala vam. Sad možemo izjaviti, ali morate samo prići još. Evo, prvo ću ja.